Sva je prilika da možemo da govorimo i o nekim lepim, vedrim temama i da to ne bude korona i epidemija, ali ona još nije odjavljena, a to će se desiti, nadam se, nekad. Sva je prilika da smo se vrlo brzo navikli da živimo sa koronom u onom smislu da sada nemamo pozorišne predstave koje počinju u 8, nego počinju u 18. Nemamo pune sale u pozorištima, nemamo pune koncertne dvorane u simfonijskim orkestrima i salama gde se sve to odvija. Nažalost, nemamo ni klasično otvaranje izložbi umetnika. Kažu, umetnici su bili vrlo vredni tokom prethodnih godinu dana, stvarali su i nekako je ima određen broj njih koji kaže ta tišina i to što nismo smeli u određenom periodu da izlazimo iz svojih kuća, nama je prijala. Neki su se zatvorili u svoje atelje, neki opet u nekim svojim prostorima gde stvaraju i sada je možda pravo vreme da pogledamo ta njihova dela i da upoznamo njihov rad. Koliko sutra u oficirskom domu u Nišu biće otvorena jedna zanimljiva izložba. Organizator je svakako Galerija savremene likovne umetnosti Niš. Autor izložbe je Vesna Knežević, a ona je gost popodneva. Vesna, dobar dan, dobrodošli. Hvala. Dobrodošli i u popodne i u grad Niš, jer će evo, niška publika imati priliku prvi put da se upozna sa vašim stvaralaštvom. Kako to živite u Beogradu, a prvi put u Nišu? Pa, znate šta, nekad je u našoj zemlji to tako. Svuda si prisutan, ali nisi u svojoj zemlji dovoljno. Tako da, evo, ovo je divna prilika zaista za mene da budem gost grada Niša. Milica Todorović, kustos galerije, me je pozvala da konkurišem da bi na neki način bila na pravi način gost u vašem gradu. I ja sam upravo tom prilikom spremila jednu izložbu koja je posebna i nova i koja, i hvala na pozivu Milici, to me je stvarno podstaklo da uradim neke nove radove koji su mi zaista značajni bili baš u ovom vremenu kada je bila i ta čuvena pandemija, zato što sam bavila se baš tako u svojim poslom i trudila se na neki način da nam možda neki, sa nekom najboljom energijom napravim nove radove, ne bi li se Nišu na najbolji način predstavila. Evo, šta mi to možemo da očekujemo? U stvari, jesu li to slike, grafike? To su slike velikog formata, ali izložba je ambijentalna, to kažem zato što radovi nisu samo na zidu, nego su aktivni u prostoru i prave jednu, kako da kažem, situaciju likovnu, gradeći na nov način taj prostor. Radovi su od različitih materijala, mislim, likovni radovi su, ima i vrlo klasičnog na ulje na platnu i tako, ali u novoj nekoj situaciji postavci to dobija neku drugu dimenziju, a pritom ima i radova na drugim materijalima, na nekim celofanima i natur platnu, tako da to ima, kako da kažem, i neke nove dimenzije i potpuno je neka nova likovna situacija. Sve to što ste rekli zvuči zanimljivo, a pretpostavljam da će sala oficirskog doma biti mesto, odnosno ne pretpostavljam nego znam da će biti, ali pravo mesto, pravi ambijent da se doživi ono što želite da nam kažete kroz svoja dela. Je li pandemija i sve ono što nas je pratilo od prošlog marta, pa evo sve do skoro sredina je aprila, da li je to sve bila inspiracija, da li će, koliko je toga prisutno u tim vašim radovima? Ili ste ipak hteli da uradite neku kontrast? Znate šta, ja se bavim temom, moje teme su poljupci i zagrljaji. Tako da u ovoj pandemiji... A to nam je falilo. Tako je. To u ovoj pandemiji, ja nisam nikad mislila o tome da će ova tema
pošto se mi svi grlimo, ljubimo, pozdravljamo na taj način, doživljamo bliskost drugih preko tih, kako da kažem, taktilnih susreta, nikad nisam mislila da će doći, da će ta tema biti nešto što je kuriozitet i nešto posebno. Zato što je to, jeli, bilo zastupljeno i, mislim, na život na taj način teče. Mi smo imali veoma, kako da kažem, gust život kroz te susrete i poljubac. Međutim, u ovom novom vremenu, kada je zabranjen poljubac, zagrlja i kada vi u stvari dobro razmišljate da li ćete se i sa najbližim grliti, onda dolazi, kako da kažem, ova tema postaje nešto što je zaista potrebno i neophodno, a ja kao umetnica koja se bavim inače ovom temom, imam novo neko razmatranje prilaska toj temi i njenoj angažovanosti u ovom današnjem vremenu. Zagrljaj, pozdravljanje, sve smo to negde zaboravili. Jedno vreme je bilo laktanje, pa doks, pa šta je već bilo. Sada toga čini mi se kao da nema. Nadam se da i kroz vaša dela nećemo shvatiti da će to negde ostati u našoj prošlosti, da toga više neće biti. A sigurna sam da ipak do toga neće doći. Nadam se. To su dela koja su nastala tokom, recimo, karantina i svih ovih meseci prethodnih. Ova izložba, da li je, da li su ta dela već negde bila prikazivana? Pa jedan deo tih dela je bio prikazivan, ali veliki broj dela nije prikazan i ovo je nova potpuno izložba. Ona se zove San letnje noći i jednim delom ima veze sa Šekspirom i njegovom komedijom, time što se bavi ljubavnim parovima, što se bavi šumom, tim kontaktom sa prirodom i sa tim nekim čarolijama šumskih duhova koji se mešaju u život tih parova. Ali, s druge strane, to je neko moje razmatranje tih likovnih odnosa, kolorističkih ili, pa, kako da kažem, tog nekog ambijentalnog rešenja, na koji način vi ćete uputiti ljude da se posetioce da oni zaborave da su to platna i da počnu da se grle sa tim slikama i uopšte sa tom nekom situacijom u kojoj se nalaze. Mislim da ova galerija je oficirski dom, jedna od većih i ozbiljnih prostora i da je zahtevala baš ovako jednu dobru pripremu za taj kako jedan umetnik da nađe svoje mesto u tom prostoru i kako da osvoji taj prostor. I ja se, evo, do sad sam se trudila da nekako shvatim i prostor, koliko god da su moje obaveštenja o tom prostoru bila jedno. Opet, s druge strane, to što sam se našla tu i kako su te slike došle, to vam je potpuno drugačija fascinacija i imate, kako da kažem, potpuno drugi odnos prema tim dimenzijama, materijalima u prostoru, a pre svega u odnosu na svoj rad koji sad odjednom tu treba da vodi glavnu reč i da ima neku, i da se ta ideja tog sna letnje noći dovede u pravi kontekst. A i nekako nas i vreme služi, pa nas baš onako letnje temperature nas uvode u sve to. Ono što ste na početku negde rekli, sticaj okolnosti je takav da ste najmanje bili prisutni u Srbiji sa svojim izložbama. Evo, ovo je vaša prva izložba u Nišu i mnogo mi je drago da je reč o zagrljajima i poljupcima i o letu i svemu onome što leto može da donese. Drago mi je iz razloga što ja, koliko znam, u svakoj zemlji južnjaci su tako nekako prisni, razdragani, temperamentni, a sve to što smo pomenuli, što jesu elementi vaše izložbe, odiše nekim
temperamentom. I zato iz tog razloga kažem da mi je drago da ste se baš na taj način rešili da predstavite Nišu. Gde ste sve izlagali do sada? Da, izlagala sam, da, u velikom broju gradova i na svim kontinentima i tako dosta... Dosta je aktivna bila moja izlagačka karijera, tako da baš sam na neki način prošla razne prostore i videla svoje radove ili na grupnim izložbama ili samostalnim, ali u različitim mestima, gradovima i to je jedno veliko iskustvo. A s druge strane, ja baš jako poštujem ovaj grad zato što on ima izuzetnu kulturnu baštinu i smatram ga jednim od najvažnijih naših centara zbog njegove istorije, zbog svih dešavanja koje su vezana, kulturna dešavanja i inače istorijska, koja su vezana za Niš. Ja sam u jednom momentu, radeći na mom doktoratu koji se ticao murala, izučavala i katakombe i slikarstvo katakombi koje je deo istorije Niša, tako da baš sam na neki način imala jedan i ozbiljan zadatak, jer znate, kad se vi predstavljate u gradu koji ima ozbiljnu kulturu, onda imate i neku obavezu da na neki još odgovorniji način pristupite i na neki način i ta vodilja šta se sve desilo ovde i šta je kultura ovog prostora, to vas i upućuje u tom nekom vašem razmatranju šta bi to mogla da bude vaša ideja predstavljanja i koliko vi tu imate prostora da se prikažete kao jedan stvaralac. Što, moram da priznam, nije lak zadatak, ali verujem da ste ga s lakoćom završili, s obzirom na to da ste profesor, redovni profesor na Fakultetu umetnosti u Beogradu. Jeste. I da li sarađujete sa Fakultetom umetnosti ovde u Nišu? Naravno, naravno, pa tu mi je jedan od najboljih drugova, Perica Donkov, tako da, naravno, i tu sam bila u nekoj komisiji za biranje novih profesora, tako da, da, imam lepu saradnju sa vašim univerzitetom i veoma poštujem kolege sa univerziteta, smatram da je to jako, da je to sjajna stvar što Niš ima i svoje umetnike, a i taj univerzitet daje mogućnost njihovog školovanja i, mislim, time i grad dobija na nekoj svom sadržaju kulturnom veoma. Dakle, 13. april, oficirski dom od 13 sati, neće biti svečanog otvaranja izložbe, ali će izložba biti otvorena za sve posetioce i ljubitelje umetnosti. Autor je Vesna Knežević, izložba nosi naziv San letnje noći, organizator Galerija savremene likovne umetnosti Niš. Do kad traje izložba? Do 8. maja. Ja se nadam, pozvala bi Nišlije pre svega da pogledaju izložbu, da probaju, da uživaju u, mislim, da se nekako smeste u taj prostor. Ja sam čak i imam iznenađenje neko, ali to će se videti na izložbi, gde će biti i mogućnosti za neka odmorišta, tako da volela bi da moja izložba u Nišu bude viđena i da se nađe mogućnosti da se uživa u tom prostoru. Budući da smo negde na početku pominjali zagrljaje i poljupce, evo, možda prava rečenica koju ste rekli tokom ovog razgovora, a ja ću samo ponoviti, dođite da pogledate dela Vesne Knežević, da se zagrlite sa umetnošću, jer nam je umetnost, kultura i zagrljaj, naravno, sve nam je to falilo prethodnih meseci, onoliko, i dobro je da se sada polako otvaramo. Nije sve ni u tržnim centrima, nije sve ni u letnjim baštama, kafića,
ponešto možete osetiti i doživeti i u izložbenim prostorima. Oficerski dom, dakle, sutra od 13 sati. Mnogo hvala što ste se javili pre svega na konkurs galerije, što ste gost Niša i što ste odvojili vreme da danas zajedno sa nama, eto, najavimo ovu izložbu. Hvala mnogo što ste me pozvali. Ja još jednom pozivam da Niš na neki način dođe i uživa u prostoru oficirskog doma na neki nov način koji sam ja priredila i nadam se da će taj događaj i meni biti značajan iz tog razloga što ću na neki najbolji mogući način da se povežem sa Nišom. Hvala vam najlepše. Bila je ovo umetnica profesor Vesna Knežević. Mi idemo na kratku pauzu, a nakon toga stopiramo, pa ni manje ni više, Duginisa. Da, zamislite sada sebe da imate želju da otputujete negde koje nema posle godinu dana sedenja u kući, da baš nemate mnogo novca u džepu, da je tu u blizini negde pored naše zemlje, neka to bude Mađarska, na primer, neki događaj vama izuzetno važan i kako biste otišli? A otići ćete 100%, to ste zacrtali. Naravno, autostopom. Autostop kao vid prevoza sa tačke A do tačke B danas možda i nije toliko popularan koliko je to bilo u prošlosti. Neki to povezuju sa tim da su sada neka burnija vremena u odnosu na ona koja smo imali u prošlosti, da su to bila neka benignija vremena u odnosu na ova danas. Ima onih koji se s tim ne slažu. Ali ima i ljudi koji, bez obzira na godine, bez obzira na to kakva su sad vremena i da li su burnija, opasnija ili kakva god, vrlo rado bi stopirali da bi otišli na neki koncert grupe koja im je na srcu. Jedan od njih je Dragan Aranđelović Arči, čovek koji je u mladosti stopirao, a i sad je mlad i rado bi. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav i vama i gledaocima Belami televizije. Da li biste stopirali kao što ste nekad i danas? Ja i dan danas stopiram, naravno, ovih godinu dana zbog korone, nažalost, ne, ali 2019. godine sam išao u Bjelovar na koncert. Ja sam nešto u poslednje vreme malo se onako približio onom klapskom pevanju, volim da slušam sada klape, dakle od rokera onako jednog žestokog. Ja sam došao da slušam u poslednje vreme onako dosta klape. Sve je to rock'n'roll. Da. Ja sam otišao u Bjelovar jer je tamo dobio sam informaciju i od prijatelja, ali i pošto sam negde na nekoj mail listi jedna od najpoznatijih i najznačajnijih klapa u Hrvatskoj, odnosno uopšte u klapskom tom pevanju, klapa Intrade, da će imati svoj koncert u Bjelovaru, odnosno to je proslava Terezijane, dan Bjelovara. Ja sam otišao, naravno, autostopom. Bravo. Što da ne. Ovi mladi klinci, tinejdžeri i malo stariji, skoro da ne smeju da podignu palac. Međutim, ono što, zašto sve vreme pominjemo autostopiranje u stvari, to je jedan jedinstven doživljaj, nešto što donosi čoveku i vredna saznanja i neku mudro života, neke iskustva koja ga kale, tešu ga u stvari, to je u stvari život. A znam da ste mnogo takvih događaja, da tako kažem, opisali u knjizi Kako sam autostopom stigao do Ginisa i kako?
Pa evo, kao prvo, sve ovo što ste rekli, to je u stvari sublimirano u jedan izraz, da je autostop u stvari na neki način filozofija života. I to vrlo ozbiljna. Naravno, ja nisam stigao do Ginisa autostopom, ali posredno sam u Ginisovoj knjizi, i to tako što smo doprineli, moj kum Neša Tančić i ja, da čovek iz Nemačke dođe u Ginisovu, to jest uđe u Ginisovu knjigu rekorda. Priča vrlo interesantna koja je našla svoje mesto u ovoj knjizi i koju ja stalno nekako pričam, zbog toga što se, prvo što je izuzetno interesantno, a drugo zbog toga što se i, tako da kažem, i knjiga zove otprilike tako. Trebalo je da 86. godine neki moj prijatelj iz Holandije da mi donese neki kasetofon, pa onda on kao nešto nije. I onda je bilo, ma ajde ti kao, znaš, pođi sa mnom da mi praviš društvo do Holandije, kupi tamo to što hoćeš i vrati se, otprilike. Mene iskreno želeo nešto u tom trenutku, malo mi je bilo onako, ajde kao, baš mi se ne ide sam, čekaj, rekao, da vidim gde mi je kum. Nađem, pa s kumom je najlepše. Da, nađem Nešu u Beogradu, u nekoj svirci. Kume, ćemo da palimo sutra za Holandiju sa Žaretom, tamo par dana i vratimo se. On je rekao, svrati do mene kući, pokupi mi pasoš i onaj moj ranac i pokupite me u Beograd. Toliko o tome kako smo nekada mi kretali i na autostop, ali i na ta putovanja. Nema pakovanja satima i danima i planiranja. Ele, kad smo se vraćali, negde tamo oko Heidelberga, stao nam je čovek koji je rekao, kad smo krenuli, da se on sprema da uđe u Ginisovu knjigu rekorda po broju primljenih stopera. Dakle, prvo šok za nas dvojicu da uopšte postoji takva kategorija. Sa druge strane, nama pasioniranim stoperima, neko ko živi za taj način putovanja, to je bio neki vrh, apsolutno. Dakle, vrh da nas primi čovek u tom fazonu koji je u našem, u stvari, fazonu. Ele, čovjek je zaista nekoliko godina kasnije ušao u Ginisovu knjigu rekorda. On ima inače spremljene rokovnike neke u kojim se upišu gosti koje je vozio, da bi to bio dokaz njemu. Da, komisiji za Ginisa. Tako, i nas dvojica smo naravno ostavili svoje poruke, neke sitne, onako, kum je stavio petodinarku, u to vreme to bila kovanica za telefon, i napisao je, ako dolaziš u Niš, ovo je za telefon, javi se. Ja sam nosio uvek sa sobom, kad krenem na stop, nosio sam male one fotografije otprilike kao za ličnu kartu. To je iz automata onog? Da, onaj mali. To je u stvari zarad raznih interrail karata i tako dalje za vožnju. Ja sam to zalepio, to sam jedino imao u stvari, tako da kažemo, tih nekih suvenira, uslovno rečeno, i napisao otprilike slično, ako nekada budeš blizu Niša, moj si gost i tako. I nedavno sam tragao za tim šta čovek radi, objasnit ću iz kog razloga, i vidim da on u stvari i dalje prima stopere u ovo vreme. Inače, kada sam se dogovarao sa izdavačima knjige, Deli prostorom, mi smo se dogovorili
pao je dogovor da u stvari dovedemo čoveka u Niš. I mi ćemo preko Nemačke ambasade na promociju knjige 25. maja dovesti čoveka. Naravno, jedino samo možda nas korona malo u tome spreči, ali u svakom slučaju želja nam je da na taj način, eto tako da kažem, zahvalim ja čoveku koji me je uveo posredno u Guinnessovu knjigu rekorda. Zanimljiv je i datum, 25. maj tih godina. Tih godina je omladina slavila, cela zemlja je u stvari slavila rođendan predsjednika države. Jeste i to, ali... Ima li to veze s tim? Ne, mislim, ima i to, jer, dakle, obišao sam čitavu Jugoslaviju, ondašnju i naravno i Evropu, ali ima veze sa time što je to meni značajan datum utoliko što je to dan rođenja moje majke, mislim, pokojne, ali tako, slavili smo i jedno i drugo tog dana, pa eto, palo nam je na pamet da to bude 25. maj, ovako interesantno. Bit će lepo vreme jednostavno, mogli smo mi sada da pravimo promociju, ali još uvek je hladno, nije zgodno da bude napolje. Ova priča je meni samo dokaz da koliko godina da je prošlo od dana kada ste vi i vaš kum u toj knjizi utisaka, da tako kažem, ispisivali sve te rečenice, pa evo do danas ja mislim da ste postigli mnogo time što na stranu svo autostopiranje, na stranu i to što ste neposredno ušli u knjigu, Guinnessovu knjigu, što ste ostali mladi duhom. Jer, evo, i na početku ste rekli da ste išli u Bjelovar, da biste vrlo rado da i dan danas autostopirate. E sad ono što mene zanima, jesam i ja možda nekad bila autostoper, ali nikad sama, uvek sa nekim društvom i naravno pre mnogo, mnogo godina. Mislim, mnogo, mnogo. Ima tome. Ali nije li sada opasnije vreme za stopiranje? Ako biste vi pošli sada, možda bi bilo opasno. Sada. Da. Međutim, ja ovako, ipak sam malo i korpulentan, pa se i ne bojim toga. Ali s druge strane, postoji nešto što u toj filozofiji stopiranja, kada čovjek malo dalje gleda, onda shvati da tu nema neke opasnosti. Ajmo recimo ovako da uzmemo, čovjek stane i primi recimo mene i sad negde usput, nije bitno, hoće da bilo šta, da me opljačka, da, eto, homoseksualac, nije bitno šta god. Šta ja tu mogu da uradim? Pa ja mogu da mu kažem, prijatelju, sad ću da uhvatim volan, ako probaš bilo šta, obojica ginemo. Ako ti je do toga, ajde. Ja kad sam pristao da uđem u kola, ja nisam znao gde ulazim. Ali, ili obrnuto, ako ja primim nekoga, ne, ako ja nekoga primim, a primam naravno uvek i ja, i mnogo sam ih primao, i sad taj pokuša nešto, ja ću to isto da mu kažem, slušaj, sad ću da skrenem u jendek ili ne stajem nigde do prve policijske stanice. Pa sad ti, ako ti je interesantno da ako završimo, ok, nema problema. Dakle, to su ekstremni slučajevi, to se toliko retko dešava. 50, dakle, ja ove godine slavim 50 godina stopiranja, od 71. Pola veka stopiranja. Pola veka. Samo dve, ne mogu da kažem incidentne, više neprijatne situacije sam doživeo, dakle, ono što je možda malo loše, to je da sam 72. godine da me je primio homoseksualac, koji, iz čijih sam ja iz priče, iz pokreta shvatio da jeste, mada početak 70. godina, prvo to je bila tabu tema, homoseksualnost, mislim, drugo, klinac od 19 godina, niti ja znam šta je to, ni daj Bože. I ono što je vrlo bitno, dakle, on ništa nije naravno pokušao, ali sam
se ja našao, dakle... U nevranom. Tako je. I naravno, to. I drugi put, kada sam u Italiji stopirao i kada su mi karabinjeri naplatili kaznu za stopiranje, jer u Italiji je zabranjeno, u stvari u celoj Evropi je zabranjeno na autoputu stopirati. Ja nisam stopirao na autoputu, čovjek mi je stao, odnosno zamolio, na benzinskoj pumpi sam prišao čovjeku i zamolio ga, on me je povezao. On je posle pravio neke gluposti na putu, nešto je bez veze vozio i zaustavili su karabinjeri. Između su pitali mene šta ja tu... Vi ste ništa... u stvari bili kolateralna šteta. Da, a vi ste stoper. Prvi znate da je zabranjeno u Italiji stop. Pa znam, rekao, ali ja ne stopiram na autoputu. Autoputu. Ne, ne, sve što je u okviru mreže ograde, sve se računa da je to autoput i da je tu zabranjeno stopiranje. I uredno su mi naplatili kaznu od 44,60 centi evra. Dakle, i naravno od 50 evra su mi vratili u 1 cent, tačno. Pošteni karabinjeri. Tako je, tako je. Da se mi vratimo ovoj knjizi, da. Kako sam autostopom stigao do Ginisa, tu postoji jedna zanimljiva priča. Mi u stvari s ovom pričom smo hteli da pokažemo i da dočaramo na neki način važnost ove knjige za koju tražimo podršku da bude štampana, jel tako? Ajde sad malo to da objasnimo, s obzirom na to da će svi oni koji budu podržali štampanje knjige biti i nagrađeni, zanimljive su i nagrade, to sam negde pročitala. Da li ima interesenata? To je sve krenulo pre neki dan. Tako je. Izdavač, prvo ja sam se dogovorio sa izdavačima da mene nikakav honorar, dakle ništa ne interesuje. Ja sam knjigu napisao da bih pokolenjima ostavio nešto u što ja verujem, dakle u stopiranje. I ako samo jedan mladi čovek pođe tim stopama, ja ću biti sretan, zaista. Pošto samo izdanje knjige, izdavač bi i imao sredstva možda ovako za to, međutim, stvari u tome što tu ima još mnogo, mnogo stvari koje su doprinele da knjiga u štampi, odnosno, znači sve to, ceo projekat je zaista dosta para. Moram samo da napomenem da ćemo mi negde otprilike na leto ili možda malo kasnije, dakle negde tamo avgusta, početak septembra, krenuti na turneju po čitavoj ex-Jugoslaviji u mesta koja pominjem u knjizi, gde sam bio na koncertima ili na bilo koji način pominjem, a to košta. Kombi iznajmljujemo, brendiramo ga i idemo tim putevima i tamo vršimo promocije. Usput vodimo i ekipu koja će sve to filmski zabeležiti, jer planiramo da uradimo dokumentarni film. Sad se vraćam na ono, sve to košta zaista puno i u poslednje vreme, ne samo vezano za ovu knjigu, nego inače za mnoge projekte, ima jedna vrlo interesantna stvar koju moram da pomenem, a to je da mnoge organizacije, mnogi ljudi koji nemaju sredstva za nešto, za projekat, ne jure donatore, nego postoji sajt donacije.rs na koju se objavljuje projekat, znači opis, sve, i donatori jure u stvari izdavača, odnosno onoga ko taj projekat prilaže. Postoji za izgradnju semafora koji pokazuje kolika je zagađenost vazduha u mestu. Čak i ide i dotle. Da, dakle sve to. Dakle, ljudi doniraju u ovom slučaju, dakle, od 1000 dinara koliko je donacija za knjigu,
samu knjigu, do toga da 120.000 je jedna, da kažem, donacija za, to je verovatno za neku turističku agenciju ili tako nešto, oni će dobiti recimo 200 knjiga za taj iznos i naravno brendirano drugo izdanje i brendiran taj kombi i tako dalje, jer će sa prodajom aranžmana svojim putnicima dati knjigu, da čitate usput, da čitate na plaži i tako dalje. Ovo inače nulto izdanje, knjiga još nije se pojavilo, nulto izdanje koje meni služi da iščitavam, da vidim da li je sve kako treba. Tako da je to sjajna stvar i to je nešto što već, ja mislim, jedno 5 godina unazad se tako finansiraju mnoge stvari. Ja iskreno do sada nisam znao za to, pa kad su mi ovi objasnili, onda sam malo ušao to, pa tamo svašta ima od otprilike skupljanja sredstava za popločavanje, ne znam, školskog dvorišta. Da, ja čak mislim da je Zooplanet u vreme lockdowna kod nas na sličan način prikupljao hranu za sve te životinje koje su zbrinuli u tom zoku. To je vrlo interesantno. Tako da će knjiga se pojaviti vrlo brzo, mislim da će, sigurno će u toku aprila meseca, sad da li će to biti naredne nedelje, one tamo, ne znam. Dakle, sredstva se već, da kažem, skupljaju, odnosno donacije dolaze. Iz Amerike su stizala donacije, dakle i anonimne i sa imenom, tako da je to sjajna stvar. Mislim da je ovo zanimljivo štivo i da je vrlo privlačno upravo to, to su neke avanture, da tako kažem, autostopera. I svako bi voleo da pročita i da se upozna i da doživi, jer to je nešto što je moglo da se doživi. Tako je. U prošlom milenijumu, tad je počelo. Da se razumemo, i sada ima stopera, naravno manje, jer postoji drugi, tako da kažem, alternativni načini putovanja, ali jednostavno nešto što je pre svega namenjeno mladima, ali i ljudima koji su stariji, osobe koje su stariji, jer tu ima 18 autobiografskih putopisnih priča, s tim što su to priče o odlasku, o mojim odlascima na koncerte. Komentari o koncerata, fotografije, set liste i tako dalje. Znači da neki ljudi koji nisu mogli da odu na koncert Neil Younga u Rim mogu da vide i fotografije i da vide i da pročitaju kakav je bio koncert i šta ja znam, znači to, ili koncert u Atlanti, u Americi, gde takođe ima tih detalja, jednostavno štivo i za, što bi se reklo, rokere, ljubitelje pop i rock muzike, do onih koji su na neki način, kojima je blizak način putovanja. Ja iskreno rečeno nisam nešto bio mnogo zainteresovan za objavljivanje knjige, jer sam zaista mislio da šta je to, to je najobičnija stvar. Izađeš na Komren, podigneš palac, ideš od tačke A do tačke B. Međutim, kada su me pozvali iz organizacije Mladi ambasadori u okviru džentlmenskih priča njihovog projekta, gde su nišlije koji imaju interesantne hobije ili interesantan posao, pričali mladim naraštajima na jednom finom druženju sa tim mladim ljudima, pričali o svemu tome, onda su me praktično iz deli prostora koji je bio jedan od organizatora toga, jednostavno su me, ajde da kažem tako, naterali, ej, ako to ne staviš između korica, ništa nisi uradio.
I dobro je da su vas naterali. Jedina dobra stvar od korone je to što sam se dislocirao i napravio knjigu. Tako je, na vikendici, i uspeo da napišem to u toku prošle godine. Ja se iskreno nadam da će do 5. maja, koliko traje ova kampanja, na sajtu Donacije.rs biti prikupljeno dovoljno novca za sve to što ste rekli. Sigurno. Da ćemo imati priliku uskoro i mi da držimo knjigu u rukama. Naravno. I da doživimo barem delić onoga što ste uspjeli da nam dočarate u tih 18 priča. Knjiga će se naći, naravno, u knjižarama. Moramo da završavamo. Ulazimo u termin vesti. Ne znam da li smo uspjeli da... Imamo bar 10 sekundi vremena da ja kažem da je za sutra prognozirano potpuno oblačno, malo svežije, povremeno s kišom, uglavnom posle podne i uveče, grmljavina, pad temperature, na planinama sneg, šta da se radi, varljivo proleće. Vidimo se sutra, a ono za kraj što smo vam ostavili od muzike, ne znam da li ćemo i čuti, da li ćemo imati vremena. Arči, mnogo hvala. Hvala i vama.